Гледате Еден на еден. Овозможено од Lenovo, дистрибутери овластен сервис и нет. Ja sam sa 7 godina izgubila sluh potpuno na levom uhu, imala sam zauške. 7 godini? Sa 7 godina i pre jedno 6-7 godina i na drugo uho počelo da pada. Evo imam slušni aparatić, ne znam jel ga vidite ovde. I bavim se muzikom. Šta to znači? Bavim se odavde i odavde. Jer vama, ja ne mogu ni da izgovorim hendikep, jer to je jako teška reč. Ja se ne osjećam da sam ja zakinuta za nešto. Ja sam našla slušni aparatić kao neko rešenje. Ali hoću da kažem ljudima, ako vi želite nešto da radite, bilo šta, to je želja, vi ćete naći načina za to. I definitivno ništa ne treba da vas sprečava. Jer 30% nije malo. Zašto mi tražimo, sad mora nešto da bude 100%. Radite sa onim šta imate i kako imate, napravit ćete vi to. Samo ako želite. I mi se tako vodimo time. Sve tri. I mislim da zbog toga ta vatra i ta muzika naša ide toliko daleko, jer ako nema, napravit ćemo. Okay. Секоја чест. Дај ми рака. Фала ти.